Ovo nije baš najpametnije, šta ako te neko vidi? Ako izgledam kao muškarac, ne moram i da smrdim. Par njih ne pere čarape, pa šta? Al si izbirljiva. Meni se lično dopada taj ukiseljeni miris. Okej, dobro, dosta je bilo. Ajde, izlazi pre nego što se smežuraš. Mušu, ako već toliko brineš, čuvaj mi stražu. Da. Mušu, čuvaj stražu dok nas ne odam zbog svojih glupih ženskih navika. Higijena. Propali smo! Ima par stvari koje im sigurno neće promaći. Hej, Ping! Ćao, momci, nisam znao da ste ovde. Baš sam se kupao i sad sam čist, pa ću da odem. Zdravo. Vrati se ovamo! Znam da smo bili kreteni prema tebi, ali hajde da počnemo iz početka. Zdravo, ja sam Ling. A ja sam Čijenpo. Zdravo, Čijenpo. A ja sam Jao, kralj stene. A vi mi, curice, ne možete ništa. Jel da? A ja mislim da Ping i ja možemo da te skinemo. Stvarno ne želim da ga skidam. Ping, moramo da se borimo. Ne moramo. Prosto možemo da zažmurimo i plivamo okolo. Ajde, nemoj da si... Jao! Nešto me je ujelo! Kakav gadan ukus. Zmija! Zmija! Jak si mi, kralj stene. Čoveče, ovo je bilo blizu. Ne, to je bilo ogavno. Duguješ mi uslugu. Više nikad ne želim da vidim golog muškarca. Ni ne pomišljaj na to, ne grizem više zadnjice.